Ja sam imala priliku da se ispričam sa mojim gostima koji su onako veoma raspoloženi za priču ovoga jutra. Pre svega saznaćemo mnogo o svemiru. To je ono što oni uče sad u okviru lekcije iz geografije, ali to je ono čime su se oni bavili pa napravili jednu lepu izložbu koja je otvorena u Domu omladine, ali u njihovoj školi. Sa mnom ovoga jutra petacija osnovne škole Vasa Živković i to su sa mnom Aleksija Radić. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Zatim Jovan Vites. Jovane, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. I Vuk Danković. Vuče, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro. Koliko sam ja shvatila, slušajući sada vas, pre nego što smo krenuli ovako zvanično da pričamo, vi svi volite svemir, tako? Da. I napravili ste jednu izložbu, Svemir u šaci se zove. Da. Da. Šta ste zapravo radili? Hoćemo pustimo devojčicu da krene ili da, neko drugi raspolože. Aleksija, hoćeš ti da kreneš da nam objasniš ajde. Šta ste vi to zapravo radili? Na toj izložbi Svemir u šaci bili su razni radovi sunčevog sistema. Neki su bili mali, neki veliki, a neki poprilično veliki. Dobro. Tako zato nisu da, ni mogli dođu kod nas u studiju, je li tako? Da. Dobro. Da su bili kabasti. Dobro. Onda Svemir u šaci, ta radionica spaja porodicu. Uh-huh. Ja sam bila u pratnji svoje bake i lepo smo se proveli. Znači, i baka voli svemir? Da. A šta ste vi morali, koja znanja, evo to ćemo da pitamo momke, da imate da biste mogli da napravite te radove? Evo, Vuče, ti si mi rekao. Koje su planete u sunčevom da. Sistemu? Koliko imamo planeta? Osam. Dobro. Da nabrojim. Ako hoćeš, izvoli. Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. To se znači poređuje tako kako idu od Sunca, tako, dobro. I dobro, osim toga, šta ste još morali da znate da biste mogli da napravite? Ništa nismo pravili tako dodatno, ali u sunčevom sistemu ima još dodatno satelita i to je kometa i asteroida koji se vrte oko Jupitera i Marsa i zato ne udaraju u Zemlju, zato što ih oni privlače. A znači to je ta sila gravitacije ili njihova, je li tako? Mm-hmm, dobro. I šta si recimo ti, koji, šta si ti napravio? Ja sam pravio veliki sunčev sistem koji je napravljen iz kao nekog krsta i koje vise planete od njega. Ti si taj napravio. Eto, u centru je sunce i to smo mama i ja pravili da bi, pošto je da bi ravnoteža bila pravilna. Da bi bile udaljene i ravnoteža da bi bila pravilna. I svaka je morala da bude isto da bi bilo ravno. Kao... Što znači onda morao si malo da proučavaš i matematiku da bi postigao sve morali to da to... Morali smo da razmišljamo, mama i ja. A, znači zato je svemir također interesantan, je li tako? Dobro. Jovana, šta si ti pravio? Šta si, kako si ti video svemir? Ja sam bio nešto, dobio sam od tetke nek, za novu godinu neki kao sunčev sistem, ali neki deo njega sam bio izgubio pa sam morao sa njom da improvizujem. Deo sam sastavio sunce i onda sva godišnja doba, kad počinje, koja godišnja doba, meseci i tačno da se Zemlja približi suncu kad treba, kada se odali. I uz to sam neki karton stavio pore pa sam poređao sve te plastične planete, obojio sam ih i nekako koncem ih privezuje da bude jedno uz drugo. Znači ti si isto morao kao i tvoj drug Vuk da razmišljaš, tako? Da sam, kaži, kako se zove, pravio od kolaž papira. Uzao sam neke loptice u kući. To je već bio sunčev sistem, ali dosta planeta sam izgubio. I samo sam obmotao, gledao sam koje su boje sunčevog sistema. I koje boje, recimo, Jupiter? Jupiter, pa neka naranđasto, ona... Je li Jupiter najveća planeta? Da, Jupiter je najveća planeta. Uh-huh. Ima neke ljubičaste isto boje. Znači, onako nije jednoobojna, nego je šarena, da, tako? I ona ima najviše satelita oko sebe. Jupiter? Da, i najveći njen satelit oko sebe. A čekaj, sam mi objasnite. Jupiter, on je najveća planeta. Saturn ima onaj obruč oko sebe, tako? Prsten, koji je napravljen od kristalčića leda. Sve to znate, bro. Aleksija, ti nam nisi radila, šta si ti radila za ovu radionicu za izložbu? Ja sam radila jedan sunčev sistem u jednoj ogromnoj kutiji. Aha, dobro. Je li to ta kutija? Moji... To je, pretpostavljam, sunčev sistem. Da. Ona predstavlja to, dobro. Svi moji ukućani su mi pomogli. Tata mi je nabavio kutiju. Ja sam s mamom išla da nabavim planete. I sa bratom smo išli da kupimo ribarski konac. Ja sam, prvo bojila sve planete od stiropora.
Onda sam ih zavezivala ribarskim koncem i kačila gore za kutije. I onda je to sve ispalo tako. Jesi zadovoljna kako je to ispalo? Da. I sad ono što je interesantno... Moj sunčev sistem je bio jedan od najvećih. Aha, ti si onako baš potrudila. Vama svima geografiju predaje nastavnica Biljana Krstin, tako? A ona radi sa decom iz regionalnog centra za talente, sa geografičarima. Jel onda vi možda negde razmišljate u nekom momentu? Sad ste mali, još u peti raz. Koliko godina imate? 11? Da, imam 10. Imaš 10, jer ti si napunio 11. Dobro. Da li onda i vi razmišljate u nekom momentu i vi da krenete da se bavite? Da, čistog razreda, sad kad krenem takmičenje iz geografije. Meni je rekla nastavnica da možemo kad doćemo da dođemo. Da. I jel hoćeš? Ja, da. Ti, Jovane? Da. A ti, Aleksija? Hoću ja. Znači, sve onako interesantno. A znate, ona vam je pričala da su njena deca uzela i nagradu na geografskoj olimpijadi. Da, da, da. Ste imali priliku da čujete. Znači, vi ste negde naslednici njihovi, s obzirom da vidim. Volite inače da proučavate svemir? Je li to interesantno kada slušate na časovima geografije? To je još zabavnije kad ona predaje. Što ona lepo priča? Da, još kad sam ja trebao da učim za kontrolni. Kad je tetka krenula isto sve da mi objašnjam kao ona, meni je nekako bilo zabavnije i lakše da slušam dok je ona predavala nego ovako. I onda si lakše sve to shvatiti. Ja znači nije teško da se shvati sve. Ja sam noće slušao od moje mame drugarica, radi u nas i pričala mi je. O, to je onako, znači to je još korak više se saznaje. A recite mi, zašto se zove cijela ova izložba i cijela ta radionica Svemir u šaci? Je li to upravo što ste pravili te radove pa može svemir da... Da, kako bi moglo, na primjer, to su projekti. Da držimo u šaci. Zašto su projekti? Kao da svemir držimo u šaci. Pa da, projekti koji su sunčevi sistemi, koji mogu u ruke da stanu, pa su tako radi. I još nešto hoću da vas pitam. Vas troje ste, ne ide niko od vas u isti razred, znači vi ste petaci iz osnovne škole Vasa Živković, ali su sad to samo vaši vršnjaci učestvovali u ovom ili bilo i starije dece iz drugih škola? Pa samo smo mi učestvovali. I nešto, bilo je samo jedan satelit koji su neki njeni... Osmaci pravili. Da, osmaci. Ali su iz vasine škole, iz vaše škole, tako? Da, našto. Je li to malo drugačije u odnosu na ono što ste vi uradili? Kako se vama pravi? Da, oni su pravi. Oni su neki opet, kako se zove, to nešto kao kartonovolki satelit. Kako se zove taj satelit? Ne mogu se setim. Setim ja. Ima vremena. Dobro, znači... Lajka je bilo lancirano u njemu. Lajka, prvi pas. Lajka, pas je prvi koji je otišao u svemir. Dobro, eto i to znate. Pa mnogo mi je znat u svemiru. Onako vidim da ste baš onako potkrepljeni znanjem. I očigledno je to nešto što vas interesuje. Imam inače interesanta geografija, no ste sad dobili u petom razredu. Da, da. Ja to već znam zašto imam brata iz Beograda. I on ima ogroman teleskop od 1500 eura i sad mi svake subote dođemo i gledamo planete. Vidio sam Saturn dok je bio na najbližoj tački. Gledao sam... Kad je to moglo da se vidi? To se u septembru i sad će u decembru biti kometa. E sad, znači, volite geografiju, to ste mi sve objasnile. Evo, Aleksija mi je rekla, ona osim geografije voli istoriju, je li tako? Da, ja obožavam istoriju. I ti voliš, dobro. Ja isto. Šta sad učite? Staru Grčku? Pa to je skroz interesantno. Staru Grčku, da. I onda šta tu geografija ili istorija? Da li je taj svemir interesantniji od stare Grčke? Da. Ako ćemo iskreno, da. I meni je da. Znači svemir je. On ima onako mnogo toga. Evo recimo to što ste mi sad rekli, taj prsten oko Saturna da je od kristala. Eto recimo to je informacija nova za mene. Jeste završili, Aleksija, sa tim predavanjima koje su vezane za svemir? Da, sad treba da radimo... Čekaj, prepitam Aleksiju. Sad trebamo da radimo srž zemlje. Unutrašnji. I ti projekti treba da se napravi. Da radimo tektonske ploče. A čekaj nešto da vi meni objasnite. Ja mogu da dođem kod vas u vasinu školu da vidim sve te radove, to što ste radili, pa da pričam još malo detalje o svemiru. Oni su na školi, oni su još uvijek u domu omladine. Ali imaju školi, rekla je nastavnica Bilja da ima radovi u vašoj školi. Ja sam bio učin u domu omladine folklor, ja sam bio video tamo sad, ne znam da li... Dobro, to je jedan deo, ali imaju u vašoj školi drugi deo. Kaži, voliš Staru Grčku. Pa, Stara Grčka je... Jesu Stari Grci, su se oni bavili planetama? Da, oni su bili jedni od prvih... A tu viš kako možeš da povežeš? Ljudi koji su se bavili planetama i tu se... Ne znam kako, ne znam više kako se zvao...
Ali dobro, znači to je još jedan deo koji eto povezujete istoriju sa geografijom. Da, i planete su dobijale imena po grčkim i rimskim bogovima. Merkur je dobio po bogu, Venera po bogu ljubavi. Dobro, tek ste peti razred, imate vremena još da naučite se. Venera je dobila po bogu ljubavi, Mars je dobio po bogu rata u Rimu. I to znaš? Jupiter je dobio po vrhovnom bogu, kao što je Zeus kod Grčke. A Jupiter je gde? U rimskoj mitologiji? Saturn je dobio... To sve nas ste naučili, već vi ste tek peti razred u osnovnoj školi, to već sve znate. Da. Bravo. Što znači onda ja, evo ako me vi pozivate, da dođem kod vas u Vasinu školu da vidim kako izgleda taj svemir, kako ste ga vi zamislili, da pričamo malo više o planetama. A evo jedan primer dece koje za sada još uvijek nisu deo Regionalnog centra za talente, možda će u nekom momentu postati, s obzirom da njihova profesorka radi i sa decom koje već jesu deo Regionalnog centra za talente. Ali eto da vidite pre svega učenici osnovne škole Vasa Živković na koji način to svoje znanje koje su naučili na časovima znaju da pretoči u radove koje to mogu da se vide kako u njihovoj školi, tako i u Domu omladine. Jesu vam zaključene ocene? Jesu. Neke. Neke, da. Znači idete kad sledeći petak se raspuštate, ili tako? 22. Dobro. Jeste zadovoljni? Su petice? Da, sve. Je li težak peti razred? Ne. Ja imam jedino četvorku iz istorije. Pa znači moraš da popraviš, da naučiš bolje tu staru grčku. Pa nije stara grčka, Mesopotamija i, pa, da, i, pa to i kultura starog istoka. To je najteže. Nemaju posle... istu profesorku iz geograf... iz istorije, to sam objasnila, zato uče... Posle će lakše da budem, što se mene tiče. U drugom tiče. Polugodištu. Više da. Volim da radim te druge stvari, kao što je grčka, Rim, onda posle srednji vek, pa novi vek, prvi... A nastavaš da proučavaš svemir, da. Tako? Da. To je ono što je veoma interesantno. Lako se prepostavljam ti isto kao tvoji drugari iz škole. Da vi pozdravite vaše drugare, sve one koji su učestvovali u ovoj radionici, u ovoj izložbi Svemir u šaci, koji, kao što sam rekla, dakle, možete da vidite ili u Domu omladine ili u osnovnoj školi Vasa Živković koja se inače nalazi u Gornjem gradu. A mi smo eto hteli da vam predstavimo, dakle, oni su svi učenici, još napomenem, tek petog razreda osnovne škole. Eto vidite koliko oni znanja već imaju i koliko su pametni. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli danas u Buđenju s televiziju. Pančevo, milo mi je zadovoljstvo da pričam ovoga jutra sa vama.